Ona kaže, ako ona kaže, ne znam, i to mi jako prijelo, jer ti ponoviš mi, to ti jako prijelo, da, to mi jako prijelo, ono se unese još više u to što ponoviš, znaš, da dođe do toga, kapiraš. I pusti nju, ona će imati, kako sam uživao u ovoj komunikaciji, znaš, dobro, evo, gle. Slušam. Kao, neki pozadnik, kao, kao Ilija lično. Dobar dan, poštovani gledalci, puno vam hvala što pratite i gledate intervju. Danas ponovo jedan od najomiljenijih gostiju koji sam imao, Miloš Koprivica. Miloše, puno ti hvala što si pristao da gostuješ u emisiji. Legenda, hvala tebi na pozivu, drago mi da ponovo gostujemo, da prenesemo neke lepe stvari, da stvarno ovaj put izgrijemo još bolje, još više. Reci mi sad, šta je to sindrom finog momka i kako sad, koja je granica između finog momka, nice guy-a i nekoga da kažeš muškarca koji je privlačan ženama, i kako mi da uđemo u taj, eto, rejon gde smo privlačni ženama, gde nismo ni ono previše bezobrazni, gde nismo ni previše dobri. Da. Pazi, ti možda budeš super fin momak, a da budeš jako, jako privlačan ženama. Finoći u tom kontekstu je jedna stvar, a nepoštovanje sebe, svoje granice, ti osjećaš da recimo želiš da uradiš nešto i smatraš da to nešto pametno, korisno, ili treba kao još nekome da ne, da se ne pravdaš drugima i tako dalje. E, ako se pravdaš drugima, ako gaziš svoje granice, ne poštuješ sebe i otkažeš svoje prijatelje, otkažeš svoje hobije, otkažeš svoje strasti zbog devojaka, ili se plašiš da ne izgubiš pa se ponašaš onako kao papak i tako dalje, e, tada imaš sindrom finog momka. Znači, ti možda budeš super fin, ne moraš ti se dereš ako ti, ne znam, nije devojka nešto nuri kako treba, nego možeš najnormalnije, hej, vidi, ovako je, treba popričati malo, situacija tako i tako, to meni je okej, to nije okej, znaš. I onda ti možda budeš super fin, super lagan, ali dalje da budeš privlačan muškarac koji ima sebe, svoje granice, svoje ciljeve, ide ka onome što želi, da lagano, onako nežno iniciraš dodir, bez neke agresije, bez nekog ludila i tako dalje. Znači, ti možda budeš super miran, super fin, staložen, a da poštuješ sebe, brate. Cijela suština, poštuj sebe, poštuj svoju svrhu, svoju misiju kao muškarac, i nema da dozvoliš da ti to nešto ugrozi. Praktično muškarac koji ne jebe živu silu za ono što je jako važno njemu, ona nije onako kvalitetan način muškarac koji prioči, da kažem, kvalitetne devojke u svoj život. Sve razumijem, dosta ljudi imaju problem onako da kažu, e, pa šta sam ja kao, da li sam ja prefin, da li nisam, a onda imaju pogrešnu sliku o tome, treba budu govna prema devojkama, i onda i bukvalno odgovorno od sebe. Koliko je možda loš taj princip, jer dosta sam upoznao muškaraca s kojima sam ja pričao, i rekli su mi ovako, Ilija, ti nisi u pravu, nama je Miloš rekao, trebamo da radimo push-pull metodu, znači mi što više da guramo od sebe, pa onda da je privučemo, i dosta ljudi mi to ne razumeju, jer oni bukvalno budu govna, ali baš ono govna prema devojci, psuju je i tako dalje, oni misleći tim da je privuku. Reci mi, koja je granica između toga i kako da znaju da nisu možda previše prešli tu neku granicu? Jer Reci, Ne, kažem, jel verovo ili ne, dosta ljudi misli, kako se zove, da time što si rekao push treba da budu baš velika govna. I to mislim da je... Ne, brate, vidi, znači ti apsolutno ne moraš da budeš govno prema devojci. Mislim, ako je neko govno kao osoba, to je druga stvar, to ne vezam da li je muško, žensko, što je god, znači to je, na. Ali ono što je poenta, ti si sa ženom, devojka se dopada, znači nama je cilj, ako želiš zdrav odnos, zdravu komunikaciju, da budemo što više jedan tim. Push-pull tehnika postoji, ona se koristi nekada da se, da kažem, ono, uzburkaju emocije i tako dalje, ali nije uvek, zapravo često nije i neophodno bi ti došao devojkom koja onako ti, recimo, provodiš neko kvalitetno vreme s njom, probude s neke lepe emocije, iniciraš dodir, devojka učestvuje u dodiru, idete ka jednom timu ili polako se eskalirač. Ti kao muškarac, tvoja dužnost da uradiš stvar koja te prija i da eskaliraš. Sada, ako devojka ka neće te ovom trutku, ti sasvim normalno ispoštuješ sve, ali si miran, staložen. Push pull je nešto što nije ono fazonu da sad ti nju naš ono u mozak, nego je više ono u fazonu blago, da kažem, negativ pa blago posjeća, da se nekada malo nekim momentima, znaš, onako napravi kontrast, koliko nekada može biti dobra stvar kad se osjeti za nijansu kada toga nema u nekim trenucima. Ali nije to neka neetična metoda i slično. Okej, imaš ti devojke koje suštinski reaguju na te stvari na negativan način, i to oni često, to sam primetio, baš ti fini momci koji su u fazonu, e, kao, kad sam govno, sve me hoće, zato što tada neki način urade one stvari koje suštinski priočne, tipa ono, poštuju sebe i tada stave granice, a se ponašaju na neki način, i onda se nesvesno te neke osobine mogu da privuku, ali ujedno i da su neki ti odnosi toksični i nezdravi.
A kad bi fin muškarac, ti kažeš, može bude super fin muškarac, samo poštuj sebe i lagano komuniciraj sa ženom, priđi joj i radi sve to na jedan fin, lagan, elegantan način, skaliraj, malo se zezdi, budi provokativan, šaljiv, itd. A to je sve sa poštovanjem, nije ništa tu loše. Jedan dečko je pitao kako da me devojke više nikada ne odbijaju. Da li postoji neki odgovor na to pitanje? Ja znam da je pitanje mnogo široko i nije specifično, ali koji bi ti odgovor njemu dao? Te sad pita neki dečak od 17, 18, 19, ne bi to koliko godina, kako da me devojke više nikada ne odbijaju, a devojke inače odbijaju? Uvek će biti odbijen. Mislim, jedini način da te nikada ne odbije da nikada i ne pokušavaš. Eto, to ti je najnormalnija stvar i nekako ne, poenta je da dođeš do tačke da je odbijanje tretiraš lično. Nije to više da sam odbijen, nisam odbijen. Ja sam samo predstavljam svoju lik i delo, karakter i šta god i samo testiram kako, šta dešava ovde, šta dešava ovde, šta dešava ovde i tako i samo rokam svuda onako, gde mi je interesantno naravno. I te neke posle, nekada neka će biti otvorena, neka će biti poluotvorena, neka će biti zatvorena, neka će biti maksimalno otvorena. S nekim devojkama nemaš ni osjećaj upoznavanja, nego prepoznavanja. I statistički gledano, većinu devojaka nećemo privući, nećemo ih se dopasti, pa ne znam, ako god da si. Jedino ako si, možda ako si kažeš, ako si neka javna ličnost, to tvoj lik i delo eksponiran ogroman broj puta i samim tim iz toga se, da kažem, profiltriraju osobe koje te vole, koje te ne vole. I onda samim tim ti ljudi možda, eto, kažem, imaju malo veću, zato što se već njihovo lik i delo eksponirao na jako, jako veliki broj puta, ali i oni nisu prihvaćeni i voljeni od svih. Tako da nikada nećeš, pogrešno je pitanje, to je pitanje koje uglavnom ljudi koji razmišljaju, koji im ego radi, bukvalno pojenta ne doživljaš to ništa lično, ideš redom i nauči da budeš bolja osoba, da radiš na sebi, da nauči neke komunikacijne veštine, recimo imaš na mom sajtu kakosmotivdevojku.com, majstorstvo sa ženama kurs, gde možeš naučiti te neke stvari, da smanjiš verotnoću odbijanja i da povećaš šanse. Ali odbijanje je sastavni deo procesa, tako da je bolje pitanje, ajde uradi, želim da mi budeš odbijen 100 puta, što brže moguće, jer tada znamo da ćeš kroz 100 interakcija na korektnom kraćem roku imati nešto što može bude i dobro. I ćeš ba, ako ništa, ćeš bar naučiti nešto, pa će biti sledećeg sto još bolje. Ja razumem, ljudi imaju taj problem da onako budu odbijeni i plaše se toga. Reci mi, je li to nešto onako ljudima duboko usađeno, kao da neće biti prihvaćeni u društvu? Odakle to potiče taj strah od odbitka toliko veliki? Jel, taj dečko je pitao kako da ja više nikad ne budem odbijen, on se toga plaši istinski. Da. Pazi, ima nekoliko, da kažemo, teorija. Jedna od teorija za te stvari, recimo, kada smo bili mlađi i mi smo kao mladi, ne možemo da preživimo, mi smo deca, mi smo bebe, i ako se osjećamo odbačeno od strane roditelja i okruženja, mi kao deca koja smo jako mlada ili ne možemo da preživimo bez njih, bez njihove ljubavi i naklonosti. I onda ako ne dobijemo... I onda smo naučeni da praktično ako ne dobijemo ljubav i naklonost, mi umiremo kao mladi. Ako nas suštinski, ako nas neko odbije, onda se, a roditelji, znaš, nisu tu radili nesvesno, nisu radili dobar posao, da suštinski se osjećamo prihvaćeno kao deca, čak i kad grešimo i kad smo ovakvi, kad smo onakvi, kada nismo baš idealni. I onda se negde strah tako odbijen, da će ga odbiti, se bukvalno povezuje nesvesno sa strahom od smrću. I onda suštinski, ako me ne prihvati društvo, ja sam sam, ja sam bezvredan, ako me ne prihvati ono, kogod povezuju bukvalno sa smrću, jer to ostane urezano od mlađih perioda kad zaista ako smo se ne osjećamo prihvaćeno, mi smo bespomoćni u tim situacijama. Međutim, kad odrastemo, to više nije zaista tako, ali u našoj glavi ostane taj obrazac i onda kad ono što treba se desi da dovoljno puta praktično se pobedi taj strah i kada naš mozak nesvesno počne da doživlja da odbijanje nije isto što i smrt, kao što nesvesno naš mozak pamti, onda se lagano menjaju stvari. To je recimo jedan od razloga, ima i bioloških razloga iz prepećinskog doba, ali mislim da je ovaj neki s kojim se ljudi više rezonuju. Kako devojke žele da muškarci pričaju sa njima? Jer devojke mnoge stvari pričaju šta ne žele, a zapravo ne znaju ni same šta žele. Pa nam ti reci Tako kako zapravo devojke žele da muškarac priča sa njima, kako se ophodi sa njima? je. Znaš kako, ono što žena, mislim ono, ovo se feminijski ime neće možda dopasti ili ne da nija šta, budimo realni. Jedna stvar je šta žena kaže, druga stvar je na šta žena reaguje. Ona tebi možda kaže jedno, a to ti ona govori iz tog trenutnog emotivnog stanja kako se u tom trenutku. I ona u tom trenutku zaista autentično to vere. U tom trenutku ona to vere čak i za sebe. Tako da, i čak, a kad se promeni emotivno stanje, to je totalno druga stvar, totalno druga priča. Tako da,
više poenta ne ono šta kažu, nego na šta emotivno reaguju. I onda što kad kažeš nama šta pričati, ajde da kažem ovako, ne radi se toliko samim sadržaju reči, nego šta se prenese iza reči. Komunikacija generalno koja treba da bude sa ženama je komunikacija koja produblje emocije. Početak razgovora suštinski je nešto da se relativno brzo zakači, da razgovor se proširi, priča se, da se što brže, da kažem, uhvate neke stvari uz neki humor i zezanje koji malo, da kažem, ono, bude neke emocije. Kasnije se trudiš da komunikacija bude više razmene emocije. Ti kad uzmeš transkript, znači kad bi recimo uzeo ono, ljudi koji ne znaju sa ženama posmatraju recimo ove koji znaju sa ženama i oni razmišljaju šta oni pričaju, a uopšte ne razmišljaju tome šta se dešava u podkontekstu. Još uvek ne znaju da čitaju. Jer u tom podkontekstu se dešava zapravo magija, dešava suština. To je taj transfer emocije. I ti kad bi uzeo transkript muškarca koji je uspešno sa ženama, to deluje kao glupost. To su neke gluposti koje se tako dešavaju u vazduhu, ali to je nekako sa energijom, sa humorom, sa zezanjem, sa takvim stvarima. Tako da je više, da kažem, se savlada ta emocionalna komunikacija. Recimo, ja mali primer emocionalne komunikacije, šta zapravo, gde se ne radi o tome sam sadržaj reči, nego šta se dešava u pozadini. Evo, recimo, ti kad pitaš devojku koja ti je omiljena boja, lupam sada, to je ono, to je čista logička komunikacija. I to ne prenosi ja. Možda ti kaže omiljena boja mi plava, crna, ne znam, crvena, roze, ljubičast i tako dalje. A kada je pitaš, recimo, ako želim da probim neku emociju, ako želim da probim emociju za ono, seksualnosti, flerta, i ako je pitan, recimo, nešto mi jako zanima, koju boju voliš da nosiš kada se osjećaš onako seksi, sama sa sobom, i želiš da zračiš nekom onako flertujućem, privlačnom energijom? I šta se dogodi njenom mozgu? Njen mozak uzme, prvi procesuira tu emociju koja se tada dešava, zamisli sebe s tom emocijom u toj boji, i onda odgovor na kraju bude isti, on taj možda kaže ljubičast. Ljubičast i ode, ljubičast i tamo. Ali ode razlika što se prenela emocija. Tako da se negde, mnogo se više svodi na prenošenje emocije. Pogotovo ljudi koji su poprilično logički, koji su onako introvertni, razmišljaju, oni traže logiku sa devojkama, a ne razmišljaju kako preneti emocije. Oni moraju naučiti tu emocijalnu komunikaciju, da sam ja dosta vremena izdvojio u svom kursu da baš to ljudima objasnim suštinu toga, jer to je zaista proces koji se vežba i nije na nama prirodno, jer smo mi kao muškarci prirodno logička bička, jednako B, jednako C, jednako D. Kod žena to može bude nekad tako, a nekada zna bude ono, totalno drugačije. Da, i to je onako meni bilo jako interesantno. Pravio sam sličan video i stvarno sam imao neki real life primjer gdje stvarno ja mislim logički, devojka misli, znači nešto osmo, ja kažem jedno, u njoj se probudi neka druga emocija, ja mislim o nečem osmo, potpuno te razumem, ali samo bi zamolio ljude, ovo je malo komplikovaniji deo, da možda oslušaju još jednom ovo što si rekao. Reci mi sad, jako mi je bilo interesantno i to sam morao te pitam, koja je najgora greška koji si ti primetio da muškarci prave s devojkama koja je onako učestala, koja je neko gledao ovaj video, može da primeni kasnije u svom životu. Neka najučestalija greška ili više njih koje se često ponavljaju pored ove, na primjer, upravo te neemotivne komunikacije. Pa pazi, uglavnom su intervju pitanja, ćao, dakle šta radiš, čim se baviš, koje si godište, šta studiraš i koliko god da smo inteligentni, znači to, i onda ljudi kažu nemam šta da pričam s devojkom. Pa ne bi nijedan znao, ajde, ja nisam toliko kreativan, smislim jedno pitanje, drugo pitanje, treće pitanje, četvrto pitanje, peto pitanje, sedam, 10, 15 pitanja, ćao, nemaš ti tu tema više. Znači, i svi tu zabodu, i onda se misle da oni za sebe, da ne znam ko da pričam, ovo ne, nego samo nisi naučio da pričaš drugačije, da umjesto pitanja komuniciraš izjavama. Šta znači izjava? Izjava se završava s tačkom. Znači, ako je tebi kažem kako, ili šta studiraš danas, to je tačka. Ako ti je neko prepas, ako deluješ mi kao osoba koja radi nešto jako kreativno, nešto vezano za rad sa ljudima, što nekako mi baš ide uz tebe, tvoj karakter, način koji se obeća, način koji držiš za sebe. To je već izjava. I ona kaže, hvala, pa da, radimo ovo, ono i tako dalje. Ujedno istovremeno je navodi na priču o sebi više, ja sam ovo, ja sam on. Moj cilj je da što brže navedem devojku da investira o sebi, ali ne toliko šta ona radi, nego zašto radi stvari koje radi. Ako ona recimo studira medicinu, to je lepo, to je jedna stvar, ili radi, lupam nešto, ili nebitno što radi u životu, meni je to super, ali mene mnogo više zanima zašto radi to što radi. Interesantno, koji način te taj posao promenio kao osobu? Ili to, na koji, kako to utječe, suštinski me zanima neke dublje stvari, dublje uverenje, koje doprinose, iz kog razloga donela tu odluku.
Ili zbog te, interesantno, zbog čega si, pored svih mogućnosti izbora koje si imala, odlučila baš za to? Ako već postavljaš pitanja, postavljaj duboka pitanja koje navode, pa ne znam kada sam bila mala, bilo desilo se ovo ono, i će biti, pa nije me nikada to interesovalo, la la la, i onda daš neku izjavu, pretpostavljam da ti više interesuje nešto je vezano za rad sa tim i tim, čime god. Nebitno, onda kaže da, jeste, da nije, i onda ti priča o sebi, ali o svom suštinskom biću, koji su zaista njeni ambicije, ciljevi i želje. Neka će devojka biti kao, ne znam ovo, ne znam ovo, ne znam ono. To su nedefinisane devojke. I imaš i takvih, i to je sasvim normalno, znači da devojke ne znaju da komuniciraju. Devojke imaju svoje socijalne veštine, način koji komuniciraju, način šta znaju, način šta ne znaju. Možda malo brzo pričam, ali postoji druga strana, komunikacija s dve strane. Ako jedna strana slabije komunicira, druga strana treba da je super vešta. I ako jedna strana su dve strane, ono da kažem, dobro komunikacije prijaće jedno drugome. Ono što ti možeš da uradiš, da uvežbaš sebe. Ako devojka, znaš, ono ne zna komunicira ili ti jednostavno probaš da izvučeš maksimum, jer nekada zbog socijalnih veština šteta da ne poznaš neku osobu koja kad se malo opusti, zaista ima sjajan potencijal. Tako da ima tu mnogo, mnogo stvari ovako. Sad možda malo bacam ovako nasumično, verujem da je ono okej. Okay. Okej, ja inače dosta brže pričam, tako da ono, meni je ovo potpuno okej. Imao sam, pazi ovo, sad pitanje ima onako pitanje priča, ali kratko je. Imao sam jednu simpatiju u srednjoj školi, nikada nisam imao hrabrosti da joj kažem da mi se sviđa. Sad idemo zajedno na fakultet, Miloše, šta da radim, kako da joj priđem, plašim se devojaka. Znači, Ok. eto, šta bi ti njemu rekao? Pazi, to ti je pitanje, vidi ovako, dopao mi se jedan most tamo na Adi i ja bih htio da izgradim jedan naš ono, most za sebe. Pa ajde, znaš, kao kako da izgradim most? Ljudi idu 4 godine u školu za to. Razumeš? Znači, to nije ono kao, ajde da vidimo prvo gde se nalazi, znači vidimo situaciju, ok, kakva je vaša dinamika, vi ste provodili neko vreme zajedno, tako, vi ste se upoznali, vi ste već poznati, znači vi već imamo ustaljen odnos, pogotovo ako ste provodili puno vremena zajedno, gde je teško iz već ustaljenog odnosa da se promeni dinamika na nešto jače, ako ste se često viđali, ako ste, znaš, ono. I, problem u tim situacijama je zato što sad to što si radio do sada nije eskaliralo. Da si pokušao uopšte eskaliraš, da si se mazili, da se češkate, da si tu uopšte bacili dodir. Šta je poljubac? Poljubac je samo viši stepen dodira. Da si se ikada dodirno s tom drugaricom, da li ste, ako već imate toliki nivo komfora, da si bio u fazonu, daj mi ruku. Eto, prije mi da se mazimo tako, znaš. Da si nekad u raku, da li ona prihvata to, da li dokle prihvata, znaš. Da li možemo kroz neke vrstu dodira, zagrljaja i tako dalje, probudimo neku vrstu emocije. Znači, poljubac je samo viši stepen dodira. Jedna od ključnih grešaka je što nisi eskalirao kada je trebalo da eskalira. Čim ste vi tu, znači da je u početku moguće, valjda, često, jasno ne mora znači, uvek postoji neko interesovanje s njene strane. Neko poštovanje tebe s njene strane. U tom trenutku. Međutim, seksualna komponenta, ili kad kažem flertujuća komponenta, koliko je tu prisutna? Koliko puta si, ne znam, ono je pohvalio u fazonu, jevo te kako ovako kad se zagrlim, ono, oćem tvoj parfem i tako si mi seksi. Razumeš? Tako te neke stvari, da si je, dao možda, ono, da probaš koliko će uopšte reagovati neke stvari. Sad, nekada je jako teško izaći iz tog šablona, ste već drugari, i užasno je teško da se to razbije, nekada je bukvalno potrebno da se prekine komunikacija na neko vreme, da ti umeđu vremena naučiš veštine, skapiraš kako uopšte funkcioniše dating, ako ti ne ide generalno sa ženama, neće stići ni sa njom, da se razume. Jer mora naučiš kako generalno funkcioniš u stvari, muško-ženski odnosi. I onda kad to malo savladaš, kad sebe malo razviješ kao karakter, stekneš neko samopouzdanje, dodir, eskalaciju, nauči da probudiš emocije devojci, tada se onda vrati toj devojci koja ti se sviđa, eskaliraj sa njom, sve te stvari primeni, i onda imaš šanse kada se posle nekog vremena ponovite i ponovo formira odnos. Ako već studirate, to će možda biti malo teže, ali onda bar pomalo ubacuj nekako te stvari koje si nove naučio i onda malo flert, malo dvosmislenost, malo to on će reći kakav kam, možete da odreaguje, ti si ovo, ono, nemoj i tada, ali svakako mora se naviknuti na tvoj nov karakter. Ovaj karakter koji je, se ponaša kao prijatelj ne vodi tamo. I to ti je to. Znači, bukvalno taj neki, da nekako razbije taj friend zone možda, koji je u početku. Mora, mora, mora. Slušaj, ako nemaš muda, brate, reći direktno, čeva, ako nemaš muda da ono, čačneš flertujuće, da uradiš dvosmislenu stvar, da se dodirnete kada se sami, da se bar češkate mace, da gledeš u tom smeru, nećeš moći da uradiš ništa.
Znači moraš, ako nemaš tu sad muda, treniraj, brat, idi, razbijaj svoju zonu komfora s drugim devojkama, idi, izlazi, brat, neka ona isto osjeti da malo si aktivan, da imaš potencijal, znaš, ono, strah od gubitka, brat, od osobe koje se možda sviđa što će to neka druga devojka da se pojavi, trala. Idi malo vežbaj to, te stvari s koje, devojkama koje te baš briga, da malo probiješ taj strah i onda s devojkom se sviđa, tu imaš ono i emocije, sve, bar znaš, i osjećaš intenzitet emocije jer se sviđa normalno svakom od nas kad se devojka sviđa, ali bar negdje imaš poverenje u one stvari koje si već uradio ranije. Ovako kad nisi to radio ranije, ako nemaš iskustva generalno sa ženama, bit će jako teško. Reci mi sad, taj she test, šta je to? Dosta ljudi ne zna šta je to i kako ga prevazići, taj neki ženski she test, ako ona nešto kaže, kako da pređemo preko toga i da li je to dobar znak kad te žena testira? Shit test je test suštinski koji ti kojim ti ona bukvalno testira da li si stvarno oni što se predstavljaš i druga vrsta testa je koliko si popustljiv, suštinski koliko si spreman da ono uradiš. Evo ako, prvi test je u fazonu, na primjer, ako si dobro predstavio, znači ona već smatra negde, aha, ovo potencijalno može biti, ima potencijal, negde nesvesno njen mozak tako krene da radi. I ona želi testirati, kaže, vidi, ja sam muško, ja sam do ja. Bukvalno, to je nesvesna komunikacija na nivou emocije. Ona kaže, ovo je zanimljivo, daj da vidimo da je stvarno tako. Čim postoji to, ovo je zanimljivo, daj da vidimo da je stvarno tako, to znači je dobra stvar. Jer da nema toga, ovo je zanimljivo, da vidimo da je zaista tako, znači nema ni tog elementa, ovo je zanimljivo, nego bi bilo bi samo fazonu, nema potrebe da testiram i ti bilo što zato što, zašto bi to radila kad me ne interesuje. Razumeš? Tako da s tog aspekta je test dobra stvar. I dobra je zapravo da što brže se desi taj test, da što brže ti zapravo demonstriraš te svoje kvalitete, da si neko ko drži do sebe, da nisi neko ko može lako se poljulja, da nisi reaktivan i slično, nego da si miran, staložen i ono kao muškarac kongruentan, što je na engleskom imaju reći, to je suštinski poravnac sa onim što jeste. To ti znači prvi test. Prvi test je da li si ono što se predstavljaš. Drugi test, koliko si popustljiv u smislu. Uvek je neka nesvesna trgovina se dešava. Kogod se nama dopada ili ne. Nesvesna trgovina znači ja vredim, ne znam, ovoliko. Šta si ti za ovo, moje ovoliko spreman da uradiš, na primjer. Ili ja vredim ovoliko, na primjer. Gde, koliko si spreman si investiraš za ovo. Ako si ti, samim tim što ja postojim kao žensko i tu sam, spreman da investiraš ovoliko, to nije dobra trgovina. Či ja postojim, meni je dovoljno samo postojim kao žensko i ne radim ništa, a ti da se ubiješ, da ne poštoš sebe, da pogadiš svoje prijatelje, da sve o. Pa kakav ćeš ti biti ako si sa mnom? Znači, neću ni ja moći da se oslonim na tebe, jer ćeš tako i mene zajebati, nesvesno. I zato muškarci koji suštinski upadaju u te obručeve na taj način, koji posle postavljaju žene, gde nije dobra trgovina, tako nazovemo, tu je prosto loš mar, ti se oči unutra frustrirano, a nisi dobio ništa. Ne može tako. Ako se ja trudim oko tebe i ako ja već želim da doprinesem našem odnosu, očekujem da i ti doprineseš našem odnosu. Ako tebe nemam tu vrstu poštovanja, zaradit ću ga neki drugi način. Mogu se ili odaljim, da se posetim ženama kojih imam neko osnovno poštovanje, ili mogu da suštinski da ono, čačnem boce nešto na tvoj račun, neki kumor za banci. Ne u smislu ništa ono, provokacije, to jest kad kažem, ne negativno prozivanje, nego više na provokacija za bancija kumor. I onda odatle demonstriraš ponovno neke svoje kvalitete i kad dobiješ ponovno njeno poštovanje, onda idemo dalje. Ne možeš, ono što greška tu, ne možeš ti da investiraš, da se trudiš, da daješ nešto, dižeš na nebo, ona ne uzvrati ništa i ti onda ponovo dižeš na nebo. To tako ne ide. To samo govori da je trgovina jako loša. Znači, ti si dao ovoliko, ona ne daje ništa. Ti onda daš još ovoliko i onda ponovo ne da ništa. I ona će biti spremna, aha, ti si spreman još dotle, super, sad znamo gde je granica. I onda će ceo vaš odnos biti na tom odnosu. Ne može tako. Ako si ti eskalirao, uradio si korak napred, nisi dobio od nje, da kažemo, nešto što ti ona uzvraća na kvalitetan način, u toj situacijama najgora stvar koju možda uradiš je da probaš dalje, da se zasipaš nekim ludačkim komplimentima i slično, ili čime god, ne možeš nagrađuješ tada. Tada mora se povući, tada je vreme da ideš korak nazad. Da je blagi korak nazad, dok ne dobijete ponovo uzajamno poštovanje i onda ponovo probaš da skaliraš. Tako da ima dva testa. Jedan je da li si ono što predstavljaš i drugi test je koliko nesvesno ulaziš, upadaš u njene obruče, te manipuliše, koristi za stvari koje
trebaju što, da šta si suštinski spreman da, koliko spreman da investiraš, a da ona investira ništa. Taj prvi shit test je jako interesantan, jer većina muškaraca ne zna kako da ga aktivira, da ga čuje, jer ne zna dobro se predstave. Kako se dobro predstaviti devojici i kako reći ja sam muškarac? Pazi, svi mogu da kažu ja sam muškarac prvih pola minuta, minut, do dva, razumiješ. Dok ne dođe test. E sad, kad dođe test, tu je ono. On, mislim, tad tu već ono, pa ovde, ok, ako se prođe prvi test, zanimljivo, je ono. Suštinski, šta je cijela poenta? Šta god da radiš, poenta je, ne da budeš reaktivan, znači reaktivan. Reaktivan znači ako lako pobesniš, ako se lako skenjaš. Ako doživiš nešto previše lično, da se osješ onako potrešeno i tako dalje, ti si pao test. Ako lako besiš, znači reaktivan si. Zamisli koliko te onda život je pun svega i svačega, mislim, onda bi pored sebe šetala nestabilnu osobu, koja bi tako reagovao na sve i svašta, mislim, to nije, znaš. Ako se lako skenjaš, znači, suštinski tebe život može da te ubije, samo nešto desi, tebe život omlati i opet za nju, njenim očima, nisi muškarac, on sebe smatra možda, ne smatra to nekom trutku da neko ko može da uđe u svoju žensku energiju, da zaista se pusti i da te osjeća. Šta treba muškarac da radi? Koja je dužnost tebe kao muškarca? Tebe je dužnost kao muškarca da poštuješ sebe kao osobu, koje su tvoje granice, šta je tebi jako važno u životu i ono što je tebi bitno, da ne jebeš živu silu za stvari koje su tebi važne. Znači, ako sam ja odlučio sad u ovom trenutku da uradim nešto što je meni važno, u tom trenutku ni jedna osoba, čak ni najbliži, ne mogu da utiču ja ću sve da saslušam, uvek kad saslušaš se, uvek si otvore prema svima, a tvoja odluka mora bude tvoja odluka za sve. Nije ona pitaću sve, pa ajde odlučit ću kako se drugima sviđa. Ne. Odluči kako, šta smatraš da je ispravno. Ti možda odluči da je ispravno da uradiš kako se svima sviđa, ali ti ako to autentično osjećaš i smatraš da je ispravno. Ali ako ti unutar sebe nemaš dobar osjećaj za nešto i uradiš to van toga, to nije dobro za tebe. Muškarac, suštinski, je onaj muškarac koji poštuje sebe, svoju svrhu i spremanja pogine za ono što on za sebe smatra šta je iza njega i njegovog života. I osnovna stvar koju muškarac treba nađe je šta je ono što ono, živim celim bićem, šta je ono što me čini tako strastveni, što me čini tako živim kad se probudim i kad tome ću da radim dok ne umrem, čak i ono, ako umrem, to je nekako iznad mog života, spreman sam život da dam za to. I to se menja. Znači, neka će tvoja svrha biti jedna, neka druga, neka treća, ali ti kad pričaš sa ženom, ona želi da oseti da si ti u toj muškoj energiji koja živi to nešto dok ne umre, dok u tom trenutku tako deluje. Znači, to sam ja kao muškarac i time sam cijelim bićem i spreman sam za sve što je potrebno i najbolje i najgore da se to ostvari. Ili da bar težim ka tome. Eto, to je otprilike neke stvari. I taj test koji ti dobiješ u tom trenutku je, ako si njoj rekao nešto, i ona te polje i ti odjednom promeniš mišljenje, znači nisi dosadan, nisi muškarac integriteta. Integritet znači da li je to ono što jeste u svim mogućim uslovima i dobrim i lošim uslovima. Ako to jeste u dobrim i lošim uslovima, ona može da ti veruje, ona može da se opusti, znam šta dobijam kao paket kod ovog muškarca. Ako nema integriteta, da te ona lako sruši za glupost, znači ne zna šta dobija u tom paketu, danas može biti jedno, sutra može biti drugo, preksa treće, ona se ne osjeća stabilno i sigurno tu. Razumeš? Si možda sam produžio malo, ali sam smatrao da je ovo jažno Ima baš, važno baš da... je važno, ima smisla, imam sad jedno pitanje od toga, pošto je baš bilo važno. A kako muškarac da pronađe tu neku svrhu u životu i da ima nešto bitnije od te njegove devojke i žene? Vidi, svaki muškarac, svaka osoba ima drugačiju svrhu i svrha se menja. Mogu da preporučim odmah knjigu koja se zove Put vrhunskog muškarca na našem, mislim da imamo na našem, mislim da ima u Hrvatskoj. Ovaj put vrhunskog muškarca je na engleskom Way of Superior Man. Se zove knjiga koju bi svakom preporučio i to je te knjiga koja onako govori o načinu, koji način se zaista muškarac, odnosno muške i ženske energije pronalaže svoje svrhe i slično. A ovako, ukratko, jednostavno imaš osjećaj, ti kad nešto radiš imaš osjećaj da ti ovde prija, da te ta ideja toga ispunja. Pored toga, ako još uvek nisi pronašao, čak i kad imaš taj osjećaj da ti samo, nekad možeš dobiješ osjećaj da to deluje, da se uplašiš toga, ovo je deluje jezivo, znaš, ono, neki moment, ja to osjećam, ali možda istovremeno me plaši. To je često dobar znak, jer nije ono kao,
osjećam, to me radi, to mi je tako prijatno, neka ideja, neka viši cilj, neka viša svrha, ali nije ono kao kratkoročno kao emocijne gosti, zaista dubinski onako ti to prija i osjećaš da te to čini nekako kao osobom da rasteš. I to u tom trenutku, za taj period života za tebe je to tvoja svrha i to ima smisla. To se to može promeniti za 6 mjeseci i godinu dana, ali tada, u tom trenutku, za tebe, to ima smisla i to je u tom trenutku tvoja svrha koja je korak do sljedećeg svrhe, pa do sljedeće, pa do sljedeće, pa do sljedeće. Znači, bukvalno kreni šta je u ovom trenutku što smatraš da je ispravno, što znaš da te onako, nazdravlje, brate, što znaš da te onako radi onako kvalitetno i odatle kreni. I ako se plašiš, ako osjećaš strah ili kao, ma ne, to nije, ja to nikad neću moći, ja ovo, ili osjećaš neku sam strah na tu pomisao da ti to imaš ili tako nešto, to isto dobro, nego samo ono što stvarno koje treba raditi što strahovi do svrhe, ali svrha je tu, onda bar znaš šta je tu blizu. I onda se usudio radi bar minimalni korak koji te priloči tome. Ako ti cilj da odeš i sanjaš recimo da odeš u Ameriku, lupam sada, iz nekog razloga, šta bi bilo, a ne znaš engleski ili tako neke stvari, zašto ne bi učio engleski, na primjer? To je nešto što te približava tome, što te radi, što te uspunjava. Zašto ne bi gledao neke klipove na tu temu? Zašto ne bi u svojoj glavi bi se raspitao šta se potrebno za vizu? Zašto ne bi pričao s ljudima koji su već tamo? Zašto ne bi pogledao sve video koji ljudi su tu? Ti ljudi me približavaju tome što sam ja. Zašto ne bi upoznao ljude koji su tu već negde? Traži se kroz ljude, kroz interakciju i tebi ta svrha se totalno promeni, više ne radi za 16 godina, 2 godine, nebitno. Nešto drugo će. Ali poenta da si u svakom trenutku poravnat sa tim šta je tada živo tebi i šta te radi. Bakar kreni od malih stvari, koliko da te plašilo i šta god da se to dešava. Ako nije tajna, koja je tvoja svrha i kako si ti pronašao tvoju svrhu? Je to nešto slučajno, je li to mora da tražiš, koja tražiš zakopano blago, kako to ide? Nije tajna. Muškarac koji živi svoju svrhu treba da deli i sa sobom i sa svakom osobom na ovom svetu. I starijom i mlađom i da osjeća apsolutno ono, to sam ja tu živim i to je to. I tako treba se pred devojkama isto predstavljaš generalno, kad živiš nešto, radiš, što voliš. Gle, moja, kao što sam rekao, svaka svrha se menja, ili se menja način na koji se ostvaruje svrha. Moja svrha, koja ono, sam bukvalno i kroz dosta meditacije i kroz dosta edukacije i sve, je da živim kvalitetno svoj život i da omogućim velikom broju ljudi da urade isto to za sebe. To je ono što ja doživljam kao svoju svrhu. Način na koji to radim se menjao kroz vreme, da se razumem. Jedan od načina kako sam je pronašao, ja sam prosto, kad sam bio mlađi, nije mi išta ženama, ja sam primetio me devojke, ono, rade neki poseban način, uvijek me tako ložila ta dinamika, ljudi su želi, znači, ono, da pojebu i tako dalje, sve to cool, ali ja sam želao i da, ok, imam seks i sve, ja sam želao da istražim šta se dešava tu iza, koja je tu dinamika. Mene uvek interesuje da upoznam suštinu bića s kojima tu provodim vreme, da upoznam kako to dešava, pa mi je interesantna sve te pojave, kako će reagovati na ovo stvar. Znači, zanima me učenje celog te fenomena muško-ženske dinamike. Jer pre svega nije mi išlo dobro i onda sam želao da naučim za sebe i onda mi je trebalo, ono, da kažem, par godina to, savladam neki ok nivo i onda kad sam već ušao u svet ličnog razvoja i kad sam stekao tu naviku, sam samo krenuo da gruvam što kroz NLP, što kroz neke druge aspekte ličnog razvoja. I sada trenutno ono što mene lično u ovom trenutku radi, jer se menjalo, kažem ti, stvari, u ovom trenutku me strašno radi ideja seksualnosti, istraživanje seksualnosti kroz svesnu seksualnost, sexual healing i tako te stvari. To ono što me trenutno radi, to ono što trenutno, da kažem, istražujem i sa svojim devojkom zajedno, ona i ja. I zajedno smo u tom nekom fazonu, istražujemo, radimo, guramo, gruvamo i to me trenutno radi. Tako sam možda malo manje snimao dating u posljednje vreme i dalje mi, ono, želim da doprinesem svetu oko sebe i dalje želim da dam neke sve te stvari. Samo mene u ovom trenutku sada nekako manje me radi da se eksponiram nešto previše u javnost, više me radi da imam nekako svoju oazu, svoj neki onako privatni seksi prostor, istraživanje. Sad ću malo posjetiti se putovanjima, to me trenutno radi, radi me seksualnost, radi me, da kažem, neke tako zanimljive istraživanje, eksperimentisanje vezom seksualnosti i tako dalje. Reci mi, ti sad, meni je to bilo interesantno, rekao si da ta tvoja svrha početna, da ona uvek ista, samo se menjaju načini kako doći do te svrhe, koliko sam ti ja razumeo? Ne mora znači da uvek ista. Dosta ljudi se menja. Znači,
Nekome je možda bude svrha jedan period života pa se to promeni, ali jeste negde kor. U mom slučaju se svrha jeste ista, ali se menjao način, u mom slučaju. Ali u dosta slučajeva ljudima se promeni svrha. Ta svrha suštinski neko promeni smisao, promeni stvar. Ali u mom slučaju da. U mom slučaju jeste da sam prepoznao svoju svrhu i onda sam menjao način. Sad, reci mi ovako, kad smo već prešli, već smo bili na jednom ovakvom pitanju, morao bih ponovo te pitam, ja sam imao još pitanja gledalaca, pa sam uzeo laptop, ako nije problem, kucam da gledam šta je Na pitanje. slobodno. U suštini, imam 35 godina, ceo život izbegavam žene, treba da se ženim, šta da radim, odakle da krenem? Hvala ti, unapred, tvoja pomoć mi je preko potrebna. Šta bi ti odgovorio ovom čoveku? Ćao, Lenge, dojavi se, pa da eto vidimo šta možemo tu detaljnije da ti pomognemo. Vidi, baš to, ceo život izbegavam žene. Znači, samo to izbegavanje, znači, sve što izbegavamo, to će pre ili kasnije, nažalost, da nas stigne. Stiće nas, kogod surovo zvuča, stiće nas u grobu na krajem slučaju. I mi u ovom trenutku možemo već sada da budemo srećni. Nije da, ok, treba. Treba ili želim, to je razlika. Ako želiš, znači te to radi, to je tvoj cilj. Ako je to tvoj cilj, super. Razumeš da si izbjegao žene i to je normalna stvar. Masa ljudi to, strah je tu prisutan. Ja sam imao taj strah i masa ljudi s kojima sam radio su imali taj strah. Ajde ovako, ako idemo u teretanu, ako krećemo, dižemo se, i odemo u teretanu, i ako smatramo da prelazak ženi kao porođaj s teretanom, dizanje 100 kila. Ako već, ne, ti kad uđeš teretanu radiš sa 20 kila, pa 50 kila, 70, dok ne dođe do 100 kila, treba da ojačaš. Hajde uradimo, podelimo velike korake na manje stvari, umjesto priđemo ženi direktno, hej, čao, dođeš mi gleda, devojko jako interesantno, spetivit ćemo neku lepu energiju, dopala si mi se, šta god. Umjesto toga, hajde pređemo da krenemo, recimo, da uradimo nešto što osjećamo komfort, ali možemo da priđemo devojkama u prodavnici, da pitamo čisto se osjećamo komfortno, da porazgovaramo oko kupovine nekog proizvoda. Ajde onda počet da startamo devojke na ulici i pitamo za informacijicu. A ne jednom 100 godina, nego 10 devojaka svaki dan. Ako živiš u većem gradu. Razumeš? Navikni se da ti se osjećaš prijatno s time da radiš male stvari. Pa polako pojačam intenzitet, kasnije probaj da malo proširiš komunikaciju, da malo prokomentariš tu temu koju pričate, recimo, ne znam, tražim neki poklon za drugara, imaš neki predlog gde to mogu nađem, kakav poklon, tralala, zašto bi imali malo dužu komunikaciju, zašto ne bi nakon toga ubacili neki mini kompliment vremenom, znači prvo 10 devojaka starću informacijicu i uradiš tako ne 10 dana svaki dan, narednih 10 dana svaki dan dodaj nešto malo jače, pa narednih 10 dana još jače i probaj tako da imaš izazov 3 meseca. Znači, nije to koja je tu sam, ne, to je trening, brate, to je trening. Oni koji je u formi sada, u 35. godini, oni koji je to probio kad je bio mlađi i nastavio da se trenira i da se savršava tu veštinu. A oni koji nije ni krenuo, on nije savršavao. Ljudima 35 godina trebaju ubrzane stvari, nema ni vremena. Se razumemo, znači vreme ode, gotovo. Ti si sad treba ostvariš nešto što vjerojatno jesi, nadam se da jesi. I daj, brate, onda da ubrzano, sistemski, efikasno se posvetimo onome što te za 6 meseci, godinu dana menja kao osobu i socijalno i seksualno i kao muškarac se osjećaš sjajno podom sebe. I onda se ženi. Onda imaš opciju od 5 devojaka izaberi jednu koja se tebi sviđa. Testiraj. Ja bih mu iskreno preporučio se javi tebi najbolje, jer tako bi možda dobio mnogo bolji odgovor, ali ovo je generalno bilo za široke narodne mase, tako da ti je potrebna veća pomoć, javi se Milošu, imaš njegove kurseve, tako da tu će više onako da ide subjektivno onako u tvoji problem, ovako je bilo za sve onako odgovor je bio Da. širi. Pa jesu, ne znam, možda šta tačno situacija će Ne precizno. znam, na osnovu jedne poruke ne mogu Da. ništa, ne može da se odredi. Ako hoće, ima besplatan sadržaj, YouTube kanal Društvena dinamika USZ, Instagram Društvena donja crta dinamika, sajt kakosmutidevojka.com, imaš i tu kurseve kao što je najbolji, preporukama i sorsa ženama i naše, možemo individualno mentorstvo, zavisi šta je već ono. Reci mi, da li ima nade za čoveka u 35 godina? Ja mislim da to, njegovo pitanje se krilo iza te neke ideje, da li ima nade za mene? Ja iskreno mislim da je to bilo duboko onako srž tog pitanja. Iz mog iskustva apsolutno ima. Ima nade za onog ko radi, nema nade za onog ko ne radi. To je to. Znači, ako radiš, ima nade, ako ne radiš, nema nade. Znam i slučajeve koji se, ljudi koji nisu radili na sebe i kojima se to desi da ipak nađu devojku, ožene se. Međutim, znaš, on živi već tu strahu šta ako me ova devojka napusti. Zato što osvestan za sebe da neće znati da nađe druge opcije za sebe. I takav život u takvom braku gde nekako u životnom strahu može da jako guši tu devojku, da ga ne poštuje kasnije itd. I to je problematično, ali veruj mi, zaista ima nade i to ne nade, nego možda se ozbiljno radi.
Znači da se zaista ozbiljno radi, za ozbiljne ljude ima ozbiljne nade. Za ljude koji nisu ozbiljni nema nade. To ti je to. Ako želiš da uzmemo da napravimo proces da ćemo napravimo 3 meseca efikasno uz mentorstvo ili kurs, kombinacija sa kursem i efikasno 3 meseca posvetimo, bit će bolje. Ako se ne posvetimo i ne radiš ništa po tom pitanju, naravno neće biti bolje. No, ovaj, nego sama poenta da krenuti od malih stvari, da sebi ne daš veliki pritisak i onda ćemo postepeno povećavati ka veći. I onda ćemo napraviti da vidimo koji način, kakav je tvoj životni stil, kako živiš. Ajde vidimo naš, onda napravimo dobar Tinder profil, ako već nisi nekog se eksponira, ako već napravimo online, ako ne vodiš online, ne brini, uputit ćemo te, napravit ćemo, to bude dobro. Jer i sad ima, sad sam skoro, evo otkriću ovo prvi put javno, ali sad sam našao neke nove stvari koje su bukvalno ono, mala tajna poslovna, ove, gde zaista veštačka inteligencija može brutalno da napravi fotografiju od čoveka, u smislu da zaista doda i osmeh i energiju i svašta nešto, i ja sa svojim klijentima imao brutalne rezultate ovaj, sa tim novim stvarima, gde zaista može da se napravi totalni makeover, u smislu da se osoba transformiše, da dalje bude ta osoba, ali prikazana na jedan sjajan način koji je atraktivan na online, na online mrežama, i da budeš definitivno top 20 profila, ako ne i top 10 ili top 5, i da zaista i online se napravi neki uspeh. Dosta ljudi danas unosi Tinder, izbjegavaju Tinder, kažu a to je sranje, ovo ono, reci mi koliko je budućnost datinga zapravo u Tinderu ili možda nije? Apsolutno jeste, nije budućnost nego sadašnjost, budimo realni. Budimo realni, sadašnjost, ja kad sam krenuo s ovoj, znači ja sam, znači mi smo izlazili, stalno se nešto prilazilo, bar koliko toliko, ljudi su dalje imali ta strahova, se radilo, znaš, nađeš na ulicama. Sad ja slabo vidim ljude da uopšte znaš startuju, mislim, ja sam prvi ispis iz forme, se razumem. Ovo, iz samog tog koda provuča, nisam ja nešto radio, odšto ja sad imam i vezu i tako dalje. Ovaj, ali je poenta da sam taj, da kažemo, hladan pristup, prilak nepoznatoj devojci je manji sada nego ranije. Sad je online, nije budućnost, nego bukvalno je sadašnjost. A ka budućnosti će isto ići online, tekako. Bukvalno ti je sad Instagram i sve ostale stvari će ti biti za par godina kao lična karta. Zašto? Dolaze nove generacije koje su navikle od malena bukvalno da imaju Instagram i brate, njima će to biti standard, razumeš? I to ti je to, bit će jako čudno nemati Instagram, bit će zapravo će se ljudi se plaše tebe ako nisi aktivan na neki način na društvenim mrežama, razumeš? Jer će biti tako uvidi ga, znači nema društvene mreže, ljudi će te plašiti tebe, bukvalno, mislim, zvuči možda malo sad ono jezivo, ali to je naš ono. Tako da ne bih rekao da je budućnost, to je sadašnjost. Mi generalno treba naučiti da budemo dobri na svim frontovima, i online i offline, jer nama naravno online komunikacija znači da kad dođemo uživo da nas spoji s nekim, da se mi vidimo i onda se u stvari uživo, opet nam treba komunikacija uživo svakako, ali online prisustvo će biti još važnije nego sada, a sada je će jako važno. Pa kako se onda pripremiti za taj online svet, šta raditi, da koristi generalno, šta raditi, dakle krenuti ako neko nema napravljen dobar Tinder, dobar Instagram, neke osnovne stvari koje bi dao, neke najosnovnije savete? Najosnovniji savjet je, gle, pre svega prvo treba naučiš šta znači dobar profil, koje stvari treba izbjegavati maksimalno, koje stvari treba da se, koje stvari doprinose definitivno bolji rezultat, nije ništa savršeno, ali ono, stvari, ima stvari koje definitivno doprinose bolji rezultat. Naprimjer, prva stvar izbegava i ono, neka ti slike budu dobro osvetljene, na slikama budeš sam. Da, najbitnija stvar koju energiju, životni stil preneš u smislu da si nasmejan, ovaj, aktivnosti koje radiš, da se vidi nekako si, opet i cijela poenta preneseš osobu koja živi svoju strast, živi svoju svrhu. I to je ono što želiš da preneseš kroz to, izbegavaj selfije. Selfije mogu da budu dobri ukoliko imaju neku lepu pozivnu iza ili neku vrednost u tog, tako da kažem. Selfie u gledalu nema nikakvu vrednost iz pozicije žene. Zašto? Zato što ne prikazuje niti tvoju ličnost, niti tvoj životni stil, smoren si. To ne daje nikakvu vrednost. Mi muškarci često težimo da razmišljamo o fizičkom izgledu kako ovo, ono, ali ne. Na mnogo bitnije koje se emocije prenesi za fotografije koje tu prenosiš i, ovaj, i koliko prikazuješ na fotografiji, si srećan sa onim što radiš i živiš svoju svrhu. Da li se smeješ na fotografiji? Na totalno, ok. Ovaj, ljudi koji su nasmeni, koji su opušteni su uvek da kažemo kvalitetnim devojkama privlačni, koji bi su imali zdravu energiju, ovaj, koji su generalno ovako, recimo ovako, ja sam imao situacije, sam bukvalno isti dečko, samo sa fotkama koje on već ima u galeriji, koje nije ni okačio čovjek,
nego okači neke koje on smatra da su bolje, smo totalno promenili rezultat. Uz naravno malo editovanje, znači treba ima način kako se edituje, da se malo prikaže, znači jače boje, da se prikaže, znaš, ono, neke stvari. Jer čovjek ima ljudi, vrate, odeš na, vidim ljudi, oni imaju lep život, idu na Bali, zarađuju, ono, značajno iznad proseka, imaju svoje firme i tako dalje, a prikaz toga je tako loš, da je to katastrofa. Bukvalno, ljudi mogu u Beograd odu slikaš se botaničku baštu, brate, pa već ima na neko lepom energijom. Odeš, prikažeš stvari, sve hobije, stvari koje radiš, stvari koje ti ispunjavaju, neke takve specifičnosti. Nasmej se, brate. Neka bude osvetljena fotografija, neka ima svetlo, neka slika neko drugi. Nema jednako jedna fotka i to, nego ako ti upali 20 fotki, taj drugar ili kogote slika, izaberi od 20 fotki i jednu fotku. Iz 15 različitih uglova, kako fotomodeling, znate kako to funkcioniš? Znači, imao sam devet koje su bavili time, mislim. Znači, to, oni su pojave, tu ima 300 fotki, milion fotki, i onda se iz toga izaberu fotke koje su dobre. I tako te neke stvari, mislim. Ima tu dosta stvari, to naravno sam pričao u kursu majstorstva ženama, a na mentorstvu, recimo, ko se odluči za mentorstvo, njima baš lično, radim i na profilu i dajemo socijalne vežbe i radimo kako da napravimo individualni plan, čujemo se jednom nedeljno, vidimo kako sve to ide i podrška naravno tim nekim situacijama kad treba s nekom devojkom ili i tako dalje. Koje savete najčešće daješ nekom muškarcu koji, na primjer, ne zna odakle da krene da traži devojku? Da li je to da prilazi, da li je to bolje Tinder? Kako je taj neki, da bukvalno da ulovi, ajde kažeš, da ulovi devojku, bukvalno gde da krene, gde da traži, gde ima najviše bukvalno mesa, gde da ide? Ja bih ga prvo pitanje bih ga pitao kakav život živi, kakav bi zaista autentično voleo da živi. Ima ljudi koji prirodno vole puno da izlaze, super, ako ti puno prirodno izlaziš, ok, aj se fokusiramo na sam izlazak, na primjer, kako ćemo tu da napravimo, razumiješ? Ako neko ko zaista puno radi, putuje i menja lokacije ili ne znam nija šta i uopšte ne voli izlaske, recimo ja više ne izlazim po klubovima toliko. Jako, jako, jako redko. I kad izađem, kad su baš neke specifične žurke, ili neka specifična društva, mogu se voli sedeljkice i sad neku manju ekipicu. Naš, menje se stvari, ja sam ranije izlazio 4 puta na jednom klubu i ložio se, mislim, znaš, to je sve to legitimno, razumeš, ali se menja svrha, menjam se jako, način koji stvara svoj Da nisi malo ostario, Miloše, sad. Polako već vrt. E, stariji. moguće, pa A Boga mi, bazi, ove godine je 35, pa ti vidi. taman ovi čovjek i vi ste godišnjaci. Tako O, i šta beš, izvini, sad sam gubio nit. Pitanje je bilo za... da. Kako naći meso? Gde teraš devojku? Rekao si ko putuje, ko... E, to je E to. to. Suštinski, kakav ti je životni stil? Ako ti je životni stil nekoga ko ne stiže da upoznaje ljude uživo toliko i da hoće, nemaš vremena, jer si, imaš svoju svrhu, muškarice koji radi, super. Ajde se fokusiramo da ono što imamo uradimo najbolje. Ajde napravimo dobar online profil, da tu zaista napravimo to. A druga stvar, možda možemo kroz to što već radiš, možda radiš nešto gde cirkulišu ljudi. Ajde da vidimo kako to da cirkulišu, da se već dešavaju neke šanse, da te šanse iskoristimo. Znači, individualni je pristup. Šta je ono što ti radiš? Ok, to je jedna stvar, šta već živiš i sviđa ti se. Druga stvar je šta bi voleo da živiš. Možda recimo u trenutku bi voleo da upoznaješ devojke koje su više upoznao ličnog razvoja, da više posvećuješ vreme rad na sebi. Super, idi na seminare, događaje, radionice, psihološki, tako te neke, gde ljudi rade na sebi i upoznaješ devojke koje isto kao i ti rade na sebi. Želiš devojku koja se radi na sebi, čita knjige, drži sebi i posećuje takve radionice, skuplje pare, idi na takve događaje, idi na takve seminare. I daj da vidimo kako u tim situacijama, to se zove warm approach tim situacija, pošto već se u kontekstu gde se manje više ili znate ili prepoznate isto u istom fazonu ili već tu negde, daju tim situacijama da napravimo, da iskoristimo te situacije, da eskaliramo, da odatle razvinimo kontakt i idemo na kafe, van tog konteksta. Razumeš? Da li je kontekst posla, da je svaki dan pričaš s novim mušterijama? Prodaja je recimo jedno, ako si mlad recimo i nemaš uvek posao, imaš strahove, idi u prodaju, brate, idi u prodaju. Mene prodaja promenila kao osobu jako puno, zato što sam morao da budem eksponiran, hteo ja ili ne, novim osobama svaki dan, da početna tačka gde oni nešto ne fermaju to što ti hoćeš da prodaš i onda vremenom naučiš se na odbijanje i na ovo i na ono i prodaja i dating jako, jako slično funkcioniše, samo što je razlika što si proizvod ti. Eto. I onda mislim da prodaja može zaista da ojača ljude u tom kontekstu i preporučio bih prodaju kao jedna od stvari za muškarce koji su mlađi i koji žele razviju svoju socijalnu veštinu, ono da
Mislim, ako se tari, ako želiš to radiš, to je okej, okay, samo eto, čisto. Ako nije tajna, šta si ti prodavao i kako je bilo to iskustvo i šta si možda najviše naučio iz celog tog iskustva? Pazi, najiskrenije, ja sam postao i menadžer prodaje u svemu tome, ja sam, prodavao sam promotivni štampani materijal. Okej. Okay. Najviše sam naučio sam, jer se, pazi ovako, od starta, ti kad startuješ, imao sam, tad sam morao startujem osobe, od nule, znači ja to držim u ruci, da oni fazon automatski već na startu beže od tebe. I proizvod nije skup. Znači to je proizvod tipa možda 100-200 dinara. E, ali ti treba naučiti da zaustaviš osobu, da naučiš da probiš hrabro da priđeš osobi, da naučiš kako da bukvalno proizvod 100-200 dinara nema upotrebnu vrednost za njih, da se ne lažemo. Jer oni kupuju najviše zbog tebe u tim situacijama. Tako sam naučio praktično na koji način da probudiš ono emocije. Naučio sam i samim tim tom, pošto mi je toliko izlagalo devojkama u tom trenutku. Ja sam tada imao priliku da vežbam, da probam sve što mi sam želao da vežbam i da probam kada su muvanje, ovo onda i milion grešaka tamo vamo. I tu sam imao priliku da uzimam po početku možda nula brojeva, pa možda po jedan broj, pa možda četiri, pet brojeva dnevno, pa se tako razvijaš, pa s nekim od njih malo se naš razmeni. Zavisi koliko komuniciraš sa njima i koliko se trudiš i koliko startuješ osobe. Ja sam tim danima startovao preko 100 i nešto osoba, generalno. Znači, staro, mlado i sve. Naučio sam tada, naravno, da pošto sam tu bio uporan, staložen, očeliđuje se od odbijanja, držan fokus i sve to. Imao sam rezultate, kasnije sam postao trener prodaje, kasnije sam postao i menadžer prodaje, gde sam, ono, da, otkaz i krenuo sam da radim ovo što sada radim. Tad sam se iskreno plašio sam se toga. Znači, smatrao sam ja još uvek ne znam dovoljno za ovo, ja neću moći to da prinesem ništa. Ja sam imao te rezultate s devojke. Ja sad imam devojku koja mi zaista značila, koja mi je onda bila baš velika podrška i tako dalje. I dalje smatram da je zahvalan sam se stvari koje mi doprije na tada itd. U nekom trenutku sam tad, sećam se, baš bio ono, nisam bio siguran da li ja to mogu da iznesem, da li ja vredim, da li ja kao naš, nisam još uvijek naučio dovoljno, tralala, a sam krenuo nekako onako, bez nekog znanja o svemu tome, još nisam volao da stojim, da pričam pred ljudima nešto naš, ono, i tako dalje, u javnosti se eksponiram, ali se svaka veština nauči. I vremenom postaneš sve bolji, bolji, sve bolji, bolji, i napreduješ. Samo moraš da kreneš od nečega. Kako ostati misteriozan sa devojkom? Ja to onako često ljudi malo u prvom dejtu ispričaju sve i postanu već neinteresantni. Gde je ta misterija i koliko ona treba da postoji u nekoj vezi ili odnosu? Po mišljenju, gledaj ovako, uvek osoba koja više priča je osoba koja se više investira. To je uvek tako. U početku nekad ti mora se malo investiraš više da bi se ona investirala. Ali ako sam došao do tačke da se ona investira, devojka će imati dobar osjećaj i ja kako smo se lepo ispričali. Kada sam ja lepo vodio komunikaciju, sam postavio, da kažem, vešta pitanja, na primjer, ili usmeravao komunikaciju u nekom smeru gde ona priča o svojim suštinskim stvarima, suštinskom biću, o svojim emocijama. Tako da nije to toliko misterije, da sam ja misteriozan ili ne. Ja lično idem više na kartu, transparentni smo, svoji smo, ali želim da se ti uneseš u razgovor sa mnom. Jer nekada u tim kontekstima manje znači više. Vidi, ako ja tebi imam emotivnu reakciju i ja osjećam da smo došli do toga da sam dobio emotivnu reakciju od devojke u tom trenutku. I tada, ako ja sad krećem, ja ovo, ja ovo, ja ovo, ne možeš uraditi ništa bolje od ovoga što već imaš sada, na emotivnom nivou, šta će ti više? Nije vreme za to. Rekao si dovoljno, dobio si emotivnu reakciju, ćuti, brat. Vreme je da ona nešto kaže. Dobio sam, znači, već sam nešto rekao sebi, onda je bilo, wow, svaka čast, dobio si osmeh, ono, čak te možda dodirnulo u trenutku ili šta god je uradila. Brate, je vreme da investiraš ti, da pitaš nju, da slušaš aktivno, da ponavljaš, budeš eho, na primjer, za reči koje ti ona, da stvari koje ti ona kaže, ako ona kaže, ne znam, i to mi jako prijelo, da ti ponoviš, to ti jako prijelo, da, to mi jako prijelo, onda se unese još više u to što ponoviš, znaš, da dođe do toga, kapiraš, i pusti nju, ona će imati, kako sam uživao u ovoj komunikaciji, zašto? Zato što si je gađao da ona unosi sebe, svoju ličnost, svoj lik i deo, da me neko čuje, da me neko vidi, se osjećam sjajno. I ona priča, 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 ima osjećaj da se investirala u taj odnos, investirala u taj date, i da se investira, da otkrije neke možda stvari koje su intimne, da se osjeća, samim ti što ima osjećaj da može da otkrije neke stvari u sebi, osjeća povezanije s tobom, samim ti da osjeća povezanije s tobom je skroz okej okay da ne dodirneš, da eskaliraš, ono u tom trenutku može da se ona,
Ok, sad eskalacija, ujebat, čekaj, ne znam ništa njemu. Inače, reci mi to nešto. Ti kažeš to nešto, ona se osjeća sigurno, super, eskaliramo dalje. Mislim, to je ona način koji ja vidim misteriju. Ne vidim kao da sam nešto misterija, ja sam transparentan, pita me šta hoću reći ti sve, nemam problem s tim. Nego samo hoću da ona investira sebe, svoje emocije u naš razgovor i da upoznam zašto osoba radi to što radi, ne toliko što radi. Ako ona voli da, ako njoj ples strast, me zanima zašto je taj ples njoj strast. Kako se ona osjeća tim trenucima dok pleš? Šta je ono što je radi u tom plesu? Kako bira stvari u tom plesu? Kako vidi sebe, kako doživlja sebe dok pleš, na koji način to nju menja kao osobu i tako dalje. To su stvari koje me zanimaju kad je ples u pitanju. A ne upa super plešeš, gde plešeš, kako plešeš, sve to super, ali ne, nije to to. Znači više te emocije, uglavnom nelogičke komunikacije. Tako je, uvek je, pazi, uvek je emocija ta, imaćeš se, ako nemaš emocije s devojkom, ona će biti u fazonu, ja, ti si tako super, dečko, volio bi poznat muškarca kao što si ti. Ali kao, tu sam, tu postojim ja, jebate, znaš. Razumeš, znači imaćeš tu situaciju. Ako nema emocije, jao, bože, kako si stvarno diva, zašto si muškarci ovakvi, onakvi, baš bi volio poznat nekoga kao što si ti. A brate, ti u fazonu, pa kao, postojim ja, Imam jednog poznanika i ovo pitanje se baš direktno upalo onako u njegov problem. To je jedan poznanik, onako, znamo se bukvalno preko interneta znamo. I sad njegova priča, vjerojatno bi mu mnogo pomoglo da odgovoriš na ovo pitanje. On je bio s nekom devojkom, njemu se ona javila, mnogo lep dečko. Ona se znači njemu javila i on je bio s njom, kako se zove, ja koliko sam ukapirao, 2-3 dana. I posle toga stiže njemu poruka od nje, mislim da si previše kao da me ne zaslužuješ, ovo ono, mislim da bi kao trebali da prekinemo, sad sam kao fokusiran se više na sebe, ovo ono. On se slomio... Čekaj, to rekao, ona njemu, tako? Ona njemu, znači, pazi, ona Dobre. Se njemu nabacivala, ona Aha. je bila s njim, 3 dana, koliko 2-3, nisam najbolje ukapirao okay. iz priče, i posle toga, koliko sam ja razumio, ona njemu, ne javlja mu se dan, on onda piše njoj, jaj, gde si, ovo ono, i posle dan, ona njemu piše poruku, mislim kao razmišljala sam dugo, mislim kao da kao zaslužuješ bolje, taj neki fazon poruke, nisam baš najbolje. A ona je njemu rekla da on zaslužuje bolje. Da. E, gledaj tu situaciju, slušaj ovo. Ajde, slušam. Slušaj se dobro, evo, gled. Kao neki poznanik, kao... kao Ilija lično. Čali se, brate. Upušteno. I poznanik, šta da radi poznanik, to vidite? To. E, vidi ovako. Ovo u tim situacijama. Ovo će zvučiti malo sliko. Neke devojke nemaju dobru sliku o sebi. Baš iz onih razloga da li porodice, da li otac ostavio, da li se osjećaju nedovoljno vrednim. I to da sad neću uzimati psihoterapiju, brate. Ali poenta. Ona sebe ne smatra dovoljno vrednim. I ako se pojavi dečko zaista ono, dobrica i tako dalje, znaš, ono, da ne eskalira u fazonu, nekako ko on osjeti, jesi ti nekako ga ona čača može lako da te povredi, tako da kažem. Ona razmišlja, jebati, ja neću njega da povređujem. On je dobrica, s jedne strane. S druge strane, ne budi tu emotivnu stranu toga, jer to se promeni kroz dan, dva, tri, jer pređe taj neki hype da se loži njega, da zapravo, aha, ipak nije baš taj karakter. To je ti drugi aspekt. E, gledaj sad ovo. Ona sada, pošto ne misli dobro o sebi, nesvjesno, duboko nivo, ona sebe smatra jako sa nekim, ja ću nekog upropastiti. I on sebi ima loše mišlje. Je li tako? I pošto ona sebe misli da sam ja sam ona haotičan, sam ovako, sam onako, ja ću upropastiti nekoga. I sad, ako ona smatra si ti previše dobar i previše osjetljiv muškarac, on ima osjećaj, on je dobrica i ja ću njega upropastiti. Ne shvataš? Da. To i plus ona emocija početna koja je bila, znači što se vratno nije postoji dobro mušku energiju prema njoj, je opala u tom trenutku. Znači više, promijenja se promijenila emotivno stanje posle par dana, on ima osjećaj, ja ću ga propustiti, pošto on je osjetljiv. I ona suštinski, da ne bi spala, znaš, ono, da njega ne bi upropastila, a isto vreme, pošto je emotivno ohladila, bude u fazonu, znaš kako, da ne mogu, ja te, ne bi ja te sjebem, znaš. A ovaj u fazonu, pa brate, ono kao, šta, pusti naš, zbunje dečko. Tako da šta je tu treba da uradi? On je suštinski tada kad sam ona javila, treba da bude, da bude u fazonu slušaj, znači ja sam okej, okay, ono, uživamo, uhvatimo se, dohvatimo se, lagan sam, a ne on je ono u fazonu da je diže na nebesa, tamo vamo, ne brate, znači ja sam u fazonu, eskaliram, dobijam tvoje vozo, super, idemo, brate, jebat ćemo se, pa će posle pričamo šta će biti. Nemam, znaš, ono. Znači, kapiraš, uhvatit ćemo se, eskalirat ćemo,
ićemo dalje, provocirat ćemo se, bit ćemo, sviđamo se jednom drugome tamo. Ako si već dobio od nje to nešto, super, iskomuniciraj, eskaliraj. Vidi kako napreda eskalacija. Ako si dobio neki otpor, na malo spustiš, ok, uđeš u komunikacijicu, pa ponovno. I onda bi, recimo tako, možda imao moguće da je palo nesvesno neki test, da je ona da je nešto osjećala, da je reaktivan, da je u svom prostoru, da je stidljiv, da je uplašen, ovo, ono, i ona to negde zna. I ona kad to zna, ona jednostavno zna, što ona plaši se da ga, mislim, je, ohladila se od njega vjerojatno na nekom nivou, i plus ima osjećaj da će ga upropastiti, jer on je kao tako dobrica, znaš, a ja se, ona ne misli loš dobro o sebi, tako da nekad nije ide do tebe lično, jer devojke zaista imaju neko loše mišljenje o sebi, pa smatra ne zaslužuju najboljeg, nego bukvalno sam da vežu za neko ko se vezuje za njenu sliku o sebi, to su oni koji maltretiraju žene, oni koji se ponašaju kao stoke, govne i tako dalje, tako vjerojatno mu on ispriča neku priču da ima tako nego u prošlosti, pa sad naša kao drugi, drugačiji, bolji, ali se to onda ona s toga nesvesno plaši zato što smatra da to ne zaslužuje, ima će ga sjebati, povrediti i to, da, i to je već sjeban mehanizam. Sada reci mi, Andrew Tate je to jako lepo rekao, iznenadio me iskreno, kada je rekao da nije toliko uvek do tebe, neka je do devojke, možda je raskinula s dečkom u jednom trenutku, možda je slomljena, jednostavno ne interesuju drugi muškarci. Da li tu zapravo, ja mislim da to je istina, ali da li ti misliš da to tačno, na primjer, da možda devojka nekad nije u emotivnom stanju i ti sve dobro radiš, sve ko što je Miloš Koprivica rekao, sve ovako štikliraš, ali jednostavno devojka nije spremna za vezu, ili za bilo šta drugo, ne za vezu. Jeste, ima situacija kada definitivno devojka do tebe, ima situacija kada do tebe, ima situacija kada do devojke definitivno, znači se razumem. Naprimjer, ti ako radiš sve kako treba i sve normalno, i ona, znaš, reaguje na neki način, znaš, do nje, u toj situaciji, nema tu šta. Znači, ako ona zatvorena, ako ona nema socijalno mišljenje, ako ona ima negativnu energiju, ako ona zrači negativno, ako nema žensku energiju, da bude ženstvena, receptivna, da bude, znaš, ono, da, kako ti kažeš, da ne igra jednom timu, ti budeš vrlo normalna, pristup igramo u jednom timu, ona, ono, baš odbija igru jednog tima, znaš, ono. Ima stvari koje su, naravno, ovaj, možeš da uradiš ti, da unaprediš, no, mislim, one, ok, kod njih to može se promeni, znaš šta je fora? Fora je kod žene, se emotivna stanja menjaju. Ona u tom trenutku, u tom periodu, tada može i kaže, ja nisam za vezu. Ja se osjećam tako i tako, viš da nam, da je totalno ne reaguje na dodir, ne reaguje na eskalaciju, ne reaguje ni na što, prosto devojka ona. Nekada ti kao muškarac možeš da utiče njeno emotivno stanje, nekada je zaista jako teško, šta god uradiš. Ok, može se desi prođe nedelju dana, njoj se promeni emotivno stanje iz nekog razloga, kogod je razlog, da može biti da se da se nešto malo ono slegle stvari, da li je sebi iz tog negativnog naboja pukao totalno drugi naboj, neki, znaš, da se on otvori naglo ka muškarci, možda je gladno u tom trenutku, odjednom uhvati neka glad. Poenta, promeni se emotivno stanje, onda muškarac može vidjeti da ta žena za nedelju dana radi bukvalno to što je rekla, tebi je rekla nisam za vezu, za nedelju dana bude totalno uđe s nekim likom u vezu. Razumeš? Znači, to se kod žena menja. Znači, jako se menja emotivno stanje. Kod žena, ono što je, ja sam zove, najveća kurva u dejtingu je momentum. Momentum je najveća kurva. To ti je, momentum je prozor prilike koji se dešava sad i odmah. Sada ga ne iskoristiš to, sad za 15 dana devojka s kojom priča nije ista žena, znači to ima ciklus, nije, ima sredinu ciklusa kad su hormoni jači, gde je naloženija, imaš periode kada ono prema što treba dobije, ima period kada dobije. Znači, među sredini ciklusa i periode kada treba dobije i dobije 15 dana. Da se razumemo, možda gore dole, znaš. Ali to je to. To nije ista devojka. U tom trenutku nje je drugo emotivno stanje, drugačiji sklop. Znači, žene, mi imamo drugačija struktura mozga. Žene imaju sinapse u mozgu. Znači, kako se jedna stvar promeni, tako se njima često menja, da kažemo, ono, i ostale stvari, mnogo češće. Ima naravno žena koja ima više muški mozak i muškarac koji ima više ženski mozak, to je sad da kažem ona druga stvar, ali sinapse u mozgu su potpuno drugačije, mi imamo više podeljene kao fioke, ovo je posao, ljubav, ovo je ono, a žena jedna stvar ne valja, sve se prepliče u to, znači nikako ne ide nešto posao dobro tu, ona ti u drugim kontekstima znaš ono zna da bude drugačije. Tako da sve ti kod žena, ona veruje suštinski ono što priča u tom trenutku, ali zapamti ona priča iz tog emotivnog stanja. Ona će emotivno da odreaguje, nakon što je emotivno reagovala, kad prođe taj nivo emocije, ona će kasnije logički da proba da nađe neku, nekad logiku, nekad kvazi logiku da opravda svoje tadašnje emotivno ponašanje. To je jako interesantno, evo dajem potvrdu za sve to.
ta devojka od tog poznanika, kako se zove, je posle 7 dana našla nekog drugog dečka. Tako da vidiš da jednostavno nije to možda u trenutku devojka emotivno tako reaguje, tako da eto. Menja se, menja se. Ona te u tom trenutku to zaista veruje kad to izgovori. To deluje kao da zaista to tako zvuči. Nekad ni one same znaju da ne veruju, znaš, eto, stoji trala. Ali ona u tom trenutku, pod tom emocijom i to način kako razmišlja u tom trenutku veruje. Najbolje što ti možeš da uradiš je da promeniš emotivno stanje. Sad, mislim, ja sam napredniji malo u tome, znači sam na tome radio, vežbam, znači nekako talento, znači neki, ne znam, jednog sam, samo sam prosto učio te stvari godinama i to je to. Znači da u NLP itd. itd. Ali muškarac može da nauči da utiče na emotivno stanje žene na dosta način. I da bar pokuša da izbaci iz tog emotivnog prostora, kad je ubaci u drugi mentalni prostor, to su druga pravila. To ti kao, jedan, ovaj emotivni prostor ima ta pravila i taj način razmišljanja. Drugo emotivno stanje ima totalno druga pravila i drugi način razmišljanja. Totalno druga, kao da igraš drugu igru. To ti je ono. Ako želiš da promeniš devojci mišljenje, ne meni je mišljenje toliko logikom, premeni kako se osjeća. Kad promeniš kako se osjeća, tada će ona promeniti kako razmišlja. Ako želiš, ako si u nekom čak dužem odnosu i braku, nemaš ti logiku da ubediš zašto bi bilo dobro imate seks. Toga nema leba. Promeni kako se tvoja žena osjeća s kojom provodiš vreme i onda će ona promeniti kako se osjeća prema tebi. Ili kraći odnos, duži odnos, nebitno, ali to ti je suština neka. Imaš neku poruku za kraj, imaš nešto te nisam pitao, želeo bih da kažeš, ako ima toga, ako to postoji. Ne znam, brate, iskreno ti kažem, zaista si fenomenalno. Želim ti kažem te pohvalim, evo, nisam stigao tebe pohvalim. Zaista, brate, si ono, sjajna pitanja postavljaš i zaista tako užijemo u podcastu s tobom, da ako zove, treći put ćemo gostovati, nije problem, baš mi ono, do jaja. I ovo, neko je toliko prirodno, fluidno i baš dobra pitanja, baš se osjećam nekako sjajno dok radimo i podcast i zaista svaka ti čast i tvoja upornost da snimaš ove stvari i napreduješ, si mora da se isplati u nekom trenutku. Hvala. Mora da se isplati, znači ono, tako želim tebi se zahvalim što si me pozvao, jako sam srećan zbog ovoga, što se tiče publike, radite na sebi, napredujte, zapratite Lazarov podcast obavezno, ovo to, društvena dinamika USZ, YouTube kanal, ne znam, Instagram, Ostaviću sajt kako linkove, želite da ostaviću se sve pozvao. linkove u opisu i obavezno Milošu Eto. kurs imate. To je najbitnija možda stvar ako želite brže da napredujete. Da, i još bitnija stvar, zapratite Lazara podcast, da se tu napredi, tu ima dobrih tema, nevaj da. Tačno, nekad i ja ubodem, ne znam da si gledao To, koji to, to, video. to, to. Puno hvala što ste gledali ovaj intervju, ja uvek savjetujem ljudi, ali uvek, kad je neki ovako kvalitetan podcast, ja ću da ga pogledam, verovatno, ono, pustit ću ići u teretanu, slušat ću ga, a ako ću ja dva puta da gledam koji sam snimao, ti koji si gledao do kraja, preporučujem da ga pogledaš bar još jednom, jer veruj mi, čutiš neke stvari koje nisi čuo prvi put kad si ga gledao i to je neverovatno uvek meni. Slušam drugi put neki podcast, druga priča, totalno, kao žena budem, druga emocija bude, totalno, tako da eto. Jasno. Puno hvala što gledaj do kraja i mi se vidimo u nekom narednom. Vidimo se li, ćao.